Sneg koji je tokom prepodneva pada u Vojvodini nije napravio veće probleme na putevima. Saobraćaj na Iriškom vencu bio je zabranjen za teška teretna vozila. A kakva je trenutno situacija? To će nam reći Milana Kadrić koja se javlja uživo sa venca. Milana, kaži nam kako se trenutno odvija saobraćaj na Iriškom vencu? Da, saobraćaj ovde na Iriškom vencu se za sada odvija uobičajeno. Naravno, pod većom opreznošću vozača i to je vidno. Dakle, prilagodili su oni brzinu uslovima na putu, a ono što bi možda moglo tokom noći dodatno da oteža kretanje, bar kada je Iriški venac u pitanju, jeste vlažan kolovoz, tako da će se temperatura prema aktualnoj prognozi negde spustiti oko nule, što znači da će se formirati neki blagi ledeni pokrivač, tako da oprez svakako se ima onima koji će da kreću. Da, kao što si rekla, Milena, teretni saobraćaj je bio zabranjen do 10 časova ujutru, međutim, sada je on dozvoljen ovde na Iriškom vencu, a naravno, sve službe Nacionalnog parka Fruška Gora su i dalje u pripravnosti i oni, naravno, pomažu svima onima koji se u nekom delu slučajno nađu u nekoj nevolji sa snegom, a i sve službe u gradu Novom Sadu su od jutros bile u pripravnosti, a sve to kako su oni radili, ispratila je naša Teodora Čelebić i ja predlažem da pogledamo šta je zabeležila. Iz puteva Srbije navode da snežne padavine ne prave veće probleme i da se saobraćaj odvija normalno. Snežnih padavina sa većim intenzitetom ima u brdsko-planinskim predelima, ali i tamo su ekipe na terenu i uspešno rade svoj posao. Naše su ekipe jutros blagovremeno intervenisale. Na snazi je trenutno drugi stepen angažovanja, što znači da je negde na terenu oko 370 vozila i oni za sad uspešno rade svoj posao. I Vojvodina je danas osvanula pod snegom. Osim kratkoročnih problema na Iriškom vencu i obustave saobraćaja za teretna vozila, ostalih problema nije bilo. Jutros negde od 5 ujutru pa do 10 je bilo obustava za težak teretni saobraćaj iz razloga, pošto imamo radove na izgradnji ovog Fruškogorskog koridora, tunel se tu pravi, imamo suženje iz dve trake u jednu i baš na tom mestu gde je to suženje desilo se da se neki šleper koji nije imao adekvatnu zimsku opremu da je stao. Sada da kažemo pod navodnicima put je crn, vozila se kreću nesmetano i nema nikakvih, baš nikakvih problema. Prema najavama meteorologa, nov talas padavina očekuje se u noći ka suboti i u subotu u toku dana. Ali, kako navode sve javne službe puteva, spremni su za dolazeći sneg. Naša preporuka je svakako da povedete računa gde god krenuli, ali i da ponesete zimsku opremu ukoliko krećete na put. Tako je, baš kao što je Teodora rekla, zimska oprema je obavezna pod ovakvim uslovima u našoj zemlji gde god da krenete. Dakle, oprez pogotovo večeras i u ranim jutarnjim časovima kada se očekuje i led na kolovozu, prilagodite brzinu, budite strpljivi, pogotovo u gradskoj vožnji, kada je moguće da će se formirati veće gužve u pojedinim delovima ukoliko snega bude bilo, kao što su meteorolozi i najavili. Milena?